znaš šta, kad kupiš kartu za Rim, onda treba neki razgovor ostaviti za posle, jer što se mene tiče... Kad ideš? Pa evo sad. Ajde. Otvorim prozor. Hvala Bogu jednom i mene da povedeš. Evo, vodim i tebe i moram prvo da se zahvalim ovom našem kolegi. Ja mislim da bi on trebao da dobije beneficirani radni staž ovde u Srbiji. Pošto ga toliko ima i toliko ga zovemo da stvarno ti radiš i preko vremeno. Ja ne znam kako ćemo, ali nešto ćemo da se dogovorimo. Bitno je da si nam se sad javio, pa ćemo ove nelagodnosti za sutra. Sve ćemo da to ispeglamo. Koje nelagodnosti? Pa to da se dogovorimo. Čovek uvek nasmejan sa Željkom, bar nema problema. Za razliku od nekih ovde. Željko, dobar dan, dobro nam došao. Dobar dan. Bolje vas našao. Kakav je dan? Ajde, vidim da si u Čemperiću, sve to obuko si se italijanski. Je li zazimilo i kod vas? Turno. Jeste, zazimilo, ali ipak, znaš, nema nule. Kod nas je 10 stepeni, 9, najniža temperatura, tako da ne možemo da se žalimo. Za razliku od nekih drugih geografskih širina i dužina. Žalit ću se ja. Znaš šta, ono što znam zasigurno je da bez obzira na geografske širine i dužine, ni ta kiša u Rimu nije kako treba. Kad god da sam bio, ako je bilo, bila je dosadna i trajala je dugo. I onda sam baš bio sa idejom kud nisam pogodio neku drugu nedelju, neki drugi dan, neko drugo prepodne. Ali, Boško, ima jedan lep moment koji samo kiša u Rimu može da ti dočara, a to je... svetlost u Rimu posle kiše i pogotovo ako si negde na nekoj uzvišici i možeš onda da gledaš rimske krovove. E onda je to zaista nešto što je poseban doživljaj koji samo kiša u Rimu može da ti dočara i pokloni. E sad, Željko, ti pričaš s jedne druge pozicije. Znaš, mi svakodnevni, šalim se, ja sam imao prilike i da vidim rimske krovove, ali svakodnevni, uglavnom smo dole na ulici pa gledamo te rimske krovove od ozgo. I nemamo nekad sreće da ih pogledamo sa neke druge strane. Eno mi kod fontane bacam novi. To je to. To smo mi turisti. Tako je. Uvijek se zavisi od perspektive. To je to. To je to. To je životno pitanje, slažem se. Kad sam kod životnih pitanja, da ti kažem, odakle da krenemo? Shvatili smo da je u Rimu dobro. U Beogradu smo Boško i ja pretresli svakodnevne situacije, a nekako u Hedu smo najavili da ćemo pričati i o Kosovu. Ono što znamo to je da je i Sveti Nikola proslavljen kako je proslavljen na barikadama, da je situacija teška, da se nastavlja, da nam kažu da je mogući sukob ponovo. Šta ti kažeš o tom? Pa ja kažem da sukob široke skale nije moguć, jer tu je KFOR, tu je EULEX, odnosno najviše KFOR i NATO snage koje to ne mogu da dozvole zbog njihovog kredibiliteta i zbog njihove pozicije koju imaju i zbog njihove na kraju krajeva i brojnosti i naoružanja sa kojim raspolažu, tako da oni nemaju nikakav problem da spreče bilo kakav sukob širih razmera, što naravno ne znači da neće biti incidenata, da incidenti nisu mogući, da nisu moguće zloupotrebe položaja jedne, druge, treće strane i tako dalje, što ne znači da neko sa strane želi da napravi problem kako bi on mogao da na tome profitira. Tu treba da budu veoma oprezni i Beograd i Priština, jer imamo i druge igrače koji su zainteresovani da se naprave ozbiljni problemi, ali ono što je najvažnije, znači sukoba na širokoj skali nekakvog rata između Srba i Albanaca, Srbije i Kosova, nema nikakve šanse da se to dogodi, ali, nažalost, da neko strada, da se nešto dogodi nepredviđeno, to, nažalost, je moguće. Da, a znaš da se te zovemo, iz daleka se možda bolje vidi. Mi ovde često smo pod uticajem naših medija, a i prošli put kada smo pričali, imali smo tu tezu, ti kažeš kako Evropa negde ceni Srbiju, izdvaja Srbiju kao jednog bitnog igrača na Zapadnom Balkanu, a onda ovde, evo i poslednjih dana mi čitamo, pa nemački ambasador u Prištini koji daje neke potpuno neodmerene izjave, pa neki drugi ljudi koji su vezani za Evropsku uniju, ne kritikujući celu stvar vezanu za Evropsku uniju, ali samo pristup toj ideji sa Kosovom, dolazi se na neku ideju i sve češće se piše kako čak i Amerika ima bolje razumevanje za našu poziciju i za našu situaciju. I gde je sad tu taj rezon Evropa nas voli? Pa evo da se ja malo reklamiram. U današnjem nedeljniku imamo jedan veliki tekst u kojem objašnjavamo do detalja poziciju Srbije i drugih država na Zapadnom Balkanu, uključujući i Kosovo i što se tiče Srbije i njene pozicije u ovom momentu. Ako možete samo da skinete povratni ton, jer malo me smeta dok govorim, jer čujem sebe. Da, dekoncentriše.
Tako da mi imamo sada situaciju u kojoj i zapadne diplomate ne znaju da li nekada imamo više teatra ili zaista postoji nekakva kriza. Ja sam se i našalio koristeći onu čuvenu Churchillovu izreku da Balkan proizvodi više istorije nego što može da je stvari. Čini mi se da i mi proizvodimo mnogo više kriza nego što Zapad, odnosno međunarodna zajednica, može da ih stvari. Nekada se i ne zna šta je politička igra, šta je za unutrašnju upotrebu, šta je zaista nešto što može da proizvede nekakve sukobe ili nekakve probleme. Puno je igrača koji žele da ostvare neke ciljeve koji nemaju veze sa rešenjem ili poboljšanjem situacije za Kosovo, jer se nalazimo u takvoj geopolitičkoj situaciji. Ali sada je najvažnija stvar koju možemo da kažemo je da se pokušava da se dostigne sporazum o kojem se govori već duže vremena, zbog toga što je bitno da se pokrene i taj evropski put Kosova, odnosno da se otvori put ka evropskim integracijama Kosova, kako bi se na neki način i sama Priština oko toga malo primijela. Željko, brzo si prešao preko ovoga i meni je jako značajno ovo što si rekao i dobro si rekao, na pravom mestu, u pravom trenutku. Ponekad Evropa ili neki drugi predstavnici ne mogu da procesuiraju broj kriza koje su stvarne ili su napravljene. Ajde još malo o tome. Daj samo još malo ispričaj to što misliš. Pa, znaš kako, Boško, treba uvek da imamo u vidu da bilo koji političar Beogradu, Prištini, ali i, na primjer, u ovom kontekstu i u Moskvi, ima svoje unutrašnje ciljeve zašto mu je nešto potrebno. Evo da pođemo od Moskve i zašto je se Rusija vratila i zašto je Bocan Harčenko izašao, odnosno njihovo ministarstvo spoljnih poslova izašlo sa takvim saopštenjem kao što je izašlo. Zato što je Rusiji sada potrebno pošto po to da se akredituje ponovo kao međunarodni faktor koji ima značaj i uticaj čak i u Evropi. Budući da su oni izolovani, njima je sada potreban bilo kakav izlaz u kojem bi oni mogli da upotrebe za svoje unutrašnje prilike da kažu, evo vidite, Rusija se i dalje pita u Evropi. Gde Rusija može da se pita u Evropi i dalje? Na Zapadnom Balkanu. I to pokušava gde? U Srbiji, Kosovu i Bosni i Hercegovini. Dakle, naša polja, odnosno Beograd, mora da vodi sa tim računa da to nije i interes Srbije da se Rusija u ovom kontekstu vrati zbog njenog imidža koji ona ima sada u Evropskoj uniji, u NATO i zapadnom svetu. Kogod je stavljen u bilo kakav pozitivan odnos sa Rusijom, automatski dobija negativnu konotaciju. Dobro, ali samo jedna upadica. A da li sporiš da sa nekim ipak ranijim postupcima, pa možda u Jedinim nacijima, ne znam sada u ovom trenutku, sad potpuno je pitanje van konteksta, Rusija je ipak nekako davala vetar u leđa Srbiji. Možda to sad ne treba, ne odgovara, nije bitno ili ne. Ti smatraš da to uopšte ne može, da se to ne dešava zbog Srbije ili imaš potpuno neku drugu tezu? Sam lepo? Ja imam drugu tezu koju ću kad završite muške stvari koje se da pitam. Vidi, Rusija, jednostavno, kada govorimo o primarnim ciljevima i glavnim političkim ciljevima Rusije, spoljnopolitičkim, Srbija nije tu mnogo bitna. Ona je sada postala upravo zbog toga što ona nema druge teatre u kojima na starom kontinentu može da se pokaže kao važan igrač. Tako da smo mi tu zaradili otprilike važnost za njih, ne zato što smo zaista bitni u geostrateškom smislu za Rusiju, jer ne treba da zaboravimo da između i nas i Rusa imamo nekoliko stotina miliona rusofoba od Finske pa do Rumunije, tako da jednostavno, kao što smo videli, Lavrov kada je želeo da dođe u Beograd, nije mogao da dođe. A zamislite da treba nešto drugo da nam stigne iz Rusije, da li bi moglo da stigne? Ako nije mogao sam Lavrov da dođe u Beograd. Tako da mi sada treba da imamo jednu ideju vrlo jasnu pred sobom, a to je u kakvom smo okruženju, šta je naš cilj, drugo, ekonomija, koja je naravno bitna. Ima jedan drugi detalj koji mi stalo zaboravljamo. Izvini, samo zapamti gde si stao. Ali ako sad ja mogu da, slušajući te, dođem do zaključka, mi smo zapravo onda okruženi rusofobima, jel? Pa pogledajte oko sebe. Dobro. Sem Mađarska koja ima sada situaciju koja je malo, da tako kažemo, sui generis, zbog toga što Orban je otprilike
solo pevač u Evropskoj uniji i pokušava da nekako izgura neke svoje nacionalne priče, nacionalne ciljeve, jer on se ne odriče te ideje da malo uštine deo Bukovine u Ukrajini. Da, ali... Ali ako vi vidite ono što je oko nas, znači kompletno i naše najbliže komšije, one su apsolutno na prozapadnoj strani i protiv Rusije. Neki bi bili mnogo manje protiv Rusije da nije ovog rata. Naprimjer, Hrvati, šta god mislili, Rusija je mnogo više investirala u Hrvatsku nego u Srbiju. Ako pogledate koliko su novca investirali Rusi, mnogo više u Hrvatsku nego u Srbiju. Inez Milanović ima mnogo više javno proruske stavove nego Vučić, na primjer. Ako pogledate šta izjavlja Milanović o Rusiji, ratu u Ukrajini i šta izjavlja Vučić, doćete do zaključka da je Milanović mnogo više proruski element. Ali hteo sam samo ovo da kažem, da treba da vodimo računa da polovina, a možda i više od polovine Srba i potomaka Srba živi u Evropskoj uniji, u Sjedinjenim Američkim Državama, Kanadi, Australiji, Novom Zelandu, dakle na zapadu. Znači, polovina svih Srba živi u zemljama NATO članica, u zemljama Evropske unije. To treba da imamo u vidu. To su naši rođaci, to su naši prijatelji. Mi nemamo sada više ni jednu familiju u Srbiji koja nema barem jednog bliskog člana koji živi u nekoj od NATO članica ili članica Evropske unije ili u Australiji ili na Novom Zelandu. Dobro, dakle, ali... to treba da nas opredeljuje. Dobro, i na primjer da jeste. Da izaberemo stranu. I na primjer da jeste. Ne. Evo sada mi imamo, ali pričamo iz... Ali zašto samo... Mene beskreno frustrira ideja da ti neko sve vreme govori, vidi, moraš da se opredeliš i moraš da izabereš stranu. I jako zavidim, to je sad već opšte mesto tim srećnim društvima koje se ne bave ovim pitanjima iz dana u dan. A s druge strane, ukoliko govorimo o lično malom čoveku, ja svaki put kad odgledam vesti, trudeći se da vidim širu sliku, ja pomislim, pa čekaj, jadan ovaj uhapšeni čovek. Pogledaj šta se dešava. Pa ne, mislim, meni su to strašne stvari i to nekako opredeljuje da ovde ali da pitamo nevinu. Željka, ali da pitamo Željka, ajde pređi na druge igrače. Prošli smo kroz, rekao si da je to igrokaz koji Rusija sad ima sebi za korist. Ajmo i sad druga dva aktera. Sada pređemo na Amerikance. Znači, mi imamo jednog čoveka u Beogradu kojeg bi trebalo da iskoristimo maksimalno, jer po prvi put imamo tako moćnog američkog ambasadora posle Georgea Kennana, autora čuvenog dugačkog telegrama sa kojim je praktično postavljena osnova američke politike tokom hladnog rata, odnosno politike prema Sovjetskom savezu. Christopher Hill je prvi ambasador koji upravlja, odnosno oblikuje politiku Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji i na Balkanu. Dakle, naša je prilika da, zato što imamo čoveka kod nas u Beogradu, napravimo najbolji mogući ambijent u kojem bi mogli da rešimo za dugo vreme sve naše teške probleme i naša teška pitanja. Amerika u ovom momentu, na našu sreću, ima, dakle, čoveka koji u Beogradu odlučuje šta će da se radi u Srbiji. Da nije bilo Christophera Hilla, reakcija Vašingtona na poslednje poteze Srbije, kao što je imenovanje čelnika BIA, kao što je potpisivanje, odnosno najava potpisivanja slobodnog ugovora o slobodnoj trgovini sa Kinom, pojedina glasanja u Ujedinjenim nacijama o Rusiji ili odbijanje da se uvedu sankcije Rusiji, bi bile mnogo žešće sankcionisane da nije Christophera Hilla u Beogradu, koji ima strategiju na srednji i dugi rok za Srbiju i zna kako sa Srbijom i sa srpskim političarima da radi, da se ophodi i da dođe do cilja. A ne treba da zaboravimo da je ključni cilj Amerikanaca na Zapadnom Balkanu i u Srbiji da Ruse drže napolju. To je njihov primarni cilj i oko toga ne treba da imamo bilo kakvu drugu ideju. Ako tu dodamo i činjenicu da smo mi okruženi NATO članicama, da mi nemamo nikakav fizički kontakt sa nekim drugim mogućim svetskim igračima, to treba da nas opredeli, iako možda to nije ono što bismo mi želeli, iako to nije ono što neko intimno osjeća, ali politika je veština mogućeg, a ne nemogućeg. Ako u politiku uđe nešto što je nemoguće, onda to više nije politika, nego nešto drugo i onda bi to trebalo da se, kako bih rekao, rešava na nekim drugim mestima. A je li onda ovo sad rezultat onoga što sam te ja pitao na početku, da čak i Amerika u ovom trenutku, i misli se ovde, tako se piše, ima bolji pristup ovoj krizi nego
nego političari iz Evropske unije. I juče sam čitao da čak i naš predsjednik kaže čak i KFOR bolje razume, ima bolji odnos i energiju prema ovome što se dešava nego oni ljudi od kojih bi više očekivali u ovom trenutku. Pa, to je upravo ovo što sam rekao, zato što je Christopher Hill taj koji oblikuje američku politiku u ovom momentu na Zapadnom Balkanu. I zbog toga Srbija bi trebala da se uzdrži od guranja u prst Vašingtonu u ovom periodu, ako želimo da nam oni zaista pomognu, a mogu da nam pomognu. Druga stvar koja je veoma važna, Amerikanci su shvatili da ne postoji političar u Srbiji koji će da formalno prizna Kosovo. I to je veoma važno. Zašto? Jasno. Zato što to otvara jasno put za takozvana kreativna rešenja. Naravno. Šta je kreativno rešenje? I tu vidite, na primjer, jednu vrstu, kako bih rekao, licemerja naših evroskeptika, odnosno antievropljana, koji non-stop govore protiv Evropske unije, žele Srbiju da drže izolovano, vezano imaginarno za Rusiju ili, ne znam, Kinu ili ne znam za koga drugog, a sa druge strane su graknuli svi kada je Kosovo predalo aplikaciju za Evropsku uniju. Pa čekajte, ako vi toliko ne volite Evropsku uniju, ako smatrate da je to tamni vilaj, ako smatrate... Željko, ovo je zamena teza. Jeste. Nisu svi graknuli... Mogu samo da kažem što sam mislio. Nisu svi graknuli zato što je Kosovo, da je Kosovo bilo koja druga, to se dešava ovde, pa i Bosna, evo sad ima pre pristupnicu nego Srbija. Kosovo je deo Srbije, tako smatruju političari ovde. Nema. Mi smo daleko ispred Bosne i Hercegovine. Dobro, ali tako smatruju, zbog toga su graknuli. Ali dobro, slažemo se s tobom. Slažemo se u nekim delovima s tobom i samo kažem, znaš šta, nije ovde toliko evroskepsa u ideji toliko velika kada bi dobili ponekad dobru informaciju, osim kredita i osim novca. Pa, vidi, nije samo novac. Čak ni u porodičnim odnosima nije novac uvek ono što gradi jednu porodicu. A iz druge strane, ja bih rekla da smo mi ipak veoma evrocentrični. Naše sve vesti, naši životi se vrte oko toga. Pa i naš razgovor danas. Mi malo po Rim. Ali čekajte, da graknem sad na dnevne stvari. Jer ovo su već stvari za analizu. A, evo, danas imamo dve prve vesti. Pa ajmo na posetu Zelenskog američkim vojnim avionom. Stigao je u posetu Beloj kući. Biden i njegova supruga su ga sačekali i to deluje onako filmski. Pa, Amerika jednostavno nema drugo rešenje nego da podrži Zelenskog, ali treba da imate u vidu da je Zelenski došao u Vašington upravo da bi ispeglao neke stvari, jer tačno je da se Zapad, Amerika, opredelila za stranu Ukrajine, ali nisu zaboravili da je Ukrajina pre agresije Rusije na tu zemlju bila najkorumpiranija zemlja u Evropi posle Rusije, da su postojali problemi sa organizovanim kriminalom, sa kontrolom čitavog sistema od nekoliko oligarha koji su vedrili i oblačili Ukrajinom, da Ukrajina nije dobila status kandidata za članstvo u Evropskoj uniji zato što je to zaslužila zbog svoje organizovanosti pravne države, svega onoga što je neophodno imati da bi se dobio status kandidata za članstvo u Evropskoj uniji i da bi se bilo na putu za članstvo u Evropskoj uniji, nego da je to bio rezultat geopolitičke situacije u kojoj Evropska unija, NATO i Sjedinjene Američke Države jednostavno ne mogu da tolerišu i ne mogu da prihvate da jedna zemlja koja je napala drugu zemlju može da legalizuje i može da se ponaša kao da se ništa nije dogodilo zauzimajući teritoriju druge. Mi smo videli u prethodnih nekoliko meseci su bile međusobne optužbe iz Moskve, Vašingtona, ko se spremao za rat, ko se nije spremao. Kako rat teče do sada? Pokazuje se da su od 2014. godine se pripremali za rat i jedni i drugi. I Rusija koja je spremila svoju ekonomiju da izdrži udar sankcija, a takođe, kao što smo videli od izjava pojedinih generala, ne bi se tu toliko zaustavljao na izjavu Angele Merkel, ma mnogo je važnije ono što su rekli, na primjer, poljski generali koji od 2016. godine su obučavali ukrajinske vojnike i ljude da se bore u takozvanom partizanskom ratu, što nam objašnjava zašto su Rusi imali toliko velike gubitke na početku rata, ako se setite kada je pobijeno nekoliko desetina ruskih generala, jer oni su upravo od 2016. godine vežbali i spremali se za takve scenarije u kojem bi delovali iza pozadine. Poseta Zelenskog u Sjedinjenim Američkim Državama ima simboličan značaj, to je njegova prva poseta jednoj stranoj zemlji posle napada Rusije 24. februara na Ukrajinu i jednostavno Amerika
nije mogla drugačije da reaguje, ali treba da imate u vidu da ispod toga postoji i onaj drugi rad gde se pokušava na neki način stići do primirja, odnosno do otvaranja bare mogućnosti da se ratna dejstva zaustave, da se sedne za pregovarački sto. Naravno, do mira, do nekog rešenja je teško doći, zato što je očigledno da Rusija želi da napravi novi Helsinki. Oni to zovu, kako bih rekao, kolokvijalno Helsinki 2. Međutim, u ovom momentu u NATO, u Evropskoj uniji i na Zapadu ne postoji spremnost da se sa Rusijom razgovara u takvim razmerama, odnosno o takvim rešenjima. Sada je za njih prioritet samo da se zaustavi rat, odnosno da se stigne do primirja. I mene zanima kako je i da li je u italijanskim medijima zastupljena informacija o Rogozinu. Kažu da je na proslavi svog rođendana ranjen. Kod nas je to danas bilo jedna od prvih informacija kada je spoljna politika u pitanju. Pa, znate šta je, nisam video da su dali neku veliku pažnju. Fokus je na poseti Zelenskog Vašingtonu. Fokus je na onome što su rekli Šojgu i Putin, i to je veoma zabrinulo zapadne saveznike zbog toga što je Rusija najavila da će povećati broj stajaće vojske sa 1.150.000 na 1.500.000, da će regruti biti, odnosno regrutna granica godišnja godina će biti pomerena sa 18 na 21 godinu, što se u zapadnim sredstvima informisanja tumači kao znak da će ovaj rat trajati još dugo, dugo, dugo. Ja ću da se vratim na ono prethodno pitanje koje mene interesuje. Tu smo počeli. Nismo trećeg aktera nikako izanalizirali. Iako moram sad da ti kažem, i zbog gledalaca moram da kažem, ja stvarno cenim sad dostignuća tog nekog standarda kada su ljudska prava i kada je Evropska unija u pitanju. Tako da se to ne spori. Ovde samo pričamo o tom odnosu Evropske unije prema Kosovu i tom gorućem pitanju koje nas boli. Daj mi analizu trećeg aktera. Pa vidi, samo da ti kažem jednu stvar. Sve ono što traži od nas Evropska unija je nešto što bi mi sami trebali da uradimo. Apsolutno, apsolutno. Ovde pričamo samo o ovom pitanju. Ovde pričamo samo o ovome. Što se tiče pitanja Kosova, odnosa Evropskoj uniji prema Kosovu, tu postoji nekoliko sada teorija, odnosno otvaranja vrata da se reši pitanje koje bi dozvolilo Srbiji da na neki način živi sa ovakvom situacijom i da se pomiri između znaka navoda sa Kosovom koje ipak postoji nezavisno od nje. I način da se to uradi je proces evropskih integracija, odnosno evroatlantskih integracija za Kosovo, da bude ono inkorporirano u te integracije, ali i u regionalne integracije. I tu imamo glavnu vest o kojoj upravo govorimo u današnjem nedeljniku, a to je da postoji ideja spajanja Berlinskog procesa i Otvorenog Balkana. To bi omogućilo da rešimo mnoga pitanja koja su sada sporna između Srbije i Kosova i da relaksiramo situaciju, jer bi praktično granice, odnosno sve međe administrativne linije, kako god ih zvali, bile uklonjene i jednostavno bi ekonomija, saradnja dobila šansu da uzme zalet i da postane fokus našeg razmišljanja i našeg delovanja. Ali znaš šta plaši? To je sve okej, ali za to je potreban jedan vremenski period. Ako neko kaže sve to mora da se reši do proleća, proleće je za 3 meseca. Ne, do proleća vidi. Do proleća treba da se reši, ima jedan veoma jasan motiv. U julu preuzima predsedavanje Evropskom unijom Španija i tokom španskog predsedavanja neće biti moguće uraditi ništa što se tiče evropskih integracija Kosova. Oni su čak i viznu liberalizaciju pomerili za 1. januar 2024. godine jer su znali da Španci tokom njihovog predsedavanja to neće dozvoliti. Znači, ovde je cilj da se taj sporazum potpiše do juna 2023. godine kako bi Savet Evropske unije mogao da da mandat Evropskoj komisiji da izradi mišljenje, da se ne izgubi, dakle, čitava godina. Jer ako oni to ne budu uradili u prvoj polovini 2023. godine, mi onda odlazimo u 2024. godinu, znači, dodatno gubljenje vremena. Naravno, neko bih mogao da kaže, pa izgubili smo decenije, što ne bi izgubili jednu godinu, ali je sada veoma važno, upravo zbog ovoga što sam vam malo pre rekao, Berlinski proces, Otvoreni Balkan, to je velika šansa, zato što ako bi mi
uspeli da ujedinimo ta dva procesa, da kreiramo to jedinstveno zapadno-balkansko tržište, ne samo da bi imali ekonomske benefite, ne samo da bi svi bili malo bliže Evropskoj uniji, nego bi se jednostavno stvorile i pretpostavke za relaksiranje političke i bezbednosne situacije. U tom kontekstu je za Evropsku uniju veoma važno da se taj sporazum postigne, znači do proleća sledeće godine, jer jednostavno da bi se otvorio put da mi možemo da relaksiramo situaciju, odnosno da, kako oni to kažu na engleskom, de-escalation, jednostavno da se spusti sve na niži ton, ako bismo mogli tako da kažemo, oko sukoba i oko suprotstavljanja između Beograda i Prištine. I tu ono što tebe, pretpostavljam, najviše interesuje pozicija Albina Kurtija. Albin Kurti je spreman... je spreman čak i da ide verovatno na izbore, jer on ne može da proguta sam, odnosno njegova vlada, budući da je on u veoma povoljnoj situaciji, jer sam vlada, jer ima većinu sa njegovim samoopredeljenjem u kosovskom parlamentu. I on shvata da ne bi trebalo da podnese sam teret potpisivanja ugovora sa Beogradom. Zato je vrlo moguće da ćemo na proleće imati izbore na Kosovu. On neće moći da ponovi rezultat sa prethodnih izbora kada je dobio natpolovičnu većinu i pretpostavlja se da bi mogao da uđe u savez sa PDK-om, bivšom strankom Hašima Tačija koja se reformisala i da oni zajedno potpišu sporazum, a postoji takođe način i da se prevaziđe problem stvaranja zajednice srpskih opština tako što bi se izbacio pridev srpski. Znači, ostala bi suština, a jednostavno bi iz imena bio izbačen pridev srpski, ne bi se zvale zajednica srpskih opština, nego na neki drugi način, ali bi suština, znači, stvaranja tog nekog savezništva, odnosno saradnje, odnosno funkcionisanja tih srpskih opština na Kosovu, bila postignuta. I to je otprilike pravac kojim se ide da bi se pronašlo kompromisno rešenje i da bi sve strane mogle da pristanu na sporazum. Da, ponekad, da samo da se izbaci, da. Ponekad kombinatorika Evropske unije je... A više ono što, a znam da ćeš ovo sad osporiš, ali stvarno je tako što više boli da nepostojanje hrabrosti da se nešto nazove pravim imenom, pa kad nama to kažeš da mi to ne radimo, onda i kod njih, to je to. Ako treba samo da se izbaci pa da se desi da bi nekome bilo lakše, onda i to licemerje stvarno. Ali vidi, ja mislim da je samo čudo kako Evropska unija funkcioniše, jer uzmi 27 ljudi bilo kojih i stavi na sto bilo koju temu i vidi da li će se oni složiti. Pa i neće. Mi se ovde... I koliko će im trebati vremena da se složite. Mi ovde volimo da kažemo da imamo te neke ehoje od Španaca koji su drugačiji od onoga što nam Nemci sad spočitavaju. Pa dobro, svako Katalonija, svako svom trošku. Ako treba da spustimo ovo sa vizama što je bilo... Da, sad si ti pominjao viznu liberalizaciju u potpuno drugom kontekstu, a onda je prosto nama u glavi to da, evo, Holandija se javila pa kao, ej, no, ako se ne budete lepo ponašali, ajde da razmotrimo malo inicijativu za vize. A to nije moguće, znate, to nije realno. E, hvala. Mi rizikujemo sankcije samo ako budemo bili korisni idiot Rusije. Znači, ako ugrozimo stabilnost i bezbednost Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Kosova. Sve dok se mi ponašamo kao faktor mira, što mislim i da je politika zvanična Beograda, želim da verujem da je tako, mi ne rizikujemo nikakve sankcije, jer treba da imate u vidu da bi oni nama vratili vizni režim, moraju da izglasaju odluku sa takozvanom kvalifikovanom većinom, a to znači 55% zemalja koje predstavljaju 65% stanovništva. U mom tekstu ja upravo i navodim, mi imamo na našoj strani, odnosno imaju veoma blagonaklon odnos prema Srbiji, barem 17 zemalja Evropske unije, tako da oni ne mogu da dođu nikada do te potrebne većine. Međutim, ono što je naš problem, tih 10 zemalja blokira, odnosno de facto su blokirali put Srbije ka Evropskoj uniji, i ako primetite, mi nismo u ovoj godini otvorili ni jedno poglavlje, i što je velika poruka i značajna koju bi Beogradu trebali da shvate, nije održana ni jedna međuvladina konferencija. A to je bilo predviđeno sporazumima i to je bilo čak uvedeno kao obaveza i u godini kada se ne otvori ni jedno poglavlje. To se nije dogodilo i to je upravo veoma bitna politička poruka Beogradu. Da. I evo, kratko samo za kraj, pa ako bude sreće, pričat ćemo još. Dobro je odzvonilo u glavama ta informacija da je Bosna dobila pristupnicu jako brzo i na pragu Evropske unije.
šta to tebi govori i šta to treba nama da kaže? Šta Evropa sa tim hoće i u kakvoj su poziciji oni koji su takođe bitni nama ovde u ovoj situaciji? Naravno, svi u okruženju su nam bitni, ali nas interesuje. Počet ću ti od Grujevskog u Makedoniji. Nije više na vlasti. Đukanović još uvek se održava kao predsednik, ali gotovo je. Već sledećeg proleća na predsedničkim izborima će izgubiti i nema šanse da njegov DPS se vrati na vlast u Crnoj Gori. Na Kosovu Haradinaj i Tači su praktično počišćeni sa političke scene. Tači je u zatvoru, Haradinaj je postao minorna politička ličnost. Bakir Izetbegović i SDA su posle 30 godina izbačeni iz vlasti, jer u prethodnih 30 godina SDA i Izetbegovići nisu bili na vlasti samo 2 godine. Sada su i pored njihovog najboljeg rezultata na izborima u poslednjih nekoliko godina stavljeni u stranu i izbačeni iz vlasti. Milorad Dodik i Dragan Čović su dobili poslednju šansu i ovo im je prilika da odigraju dobro, jer su shvatili poruke Milorad Dodik kada su odugovlačili više od mesec dana sa proglašenjem njegove izborne pobede i čini se da je predsednik Republike Srpske ponovo promenio stranu. Pustite što on priča javno, gledajte šta on radi. A Republika Srpska ima situaciju u kojoj se nalazi praktično ono što Englezi kažu win-win. Ako evropske integracije budu krenule dobro, ako privreda Bosne i Hercegovine krene dobro i razvoj, Republika Srpska će imati velike benefite, a i Milorad Dodik će tako lakše ostati na vlasti. Ako stvari ne budu išle kako treba, on će opet moći da izvuče iz svoje fioke priču o secesiji, o državi u državi za Republiku Srpsku, Bosni i Hercegovini i tako dalje. Međutim, ono što je bitno, pratite poteze koje povlači Bosna i Hercegovina u ovom periodu, kako prema Rusiji, tako prema i NATO. Ne gledajte izjave, nego poteze koje vuče naša susedna zemlja. Željko, hvala. Dakle, ljudi su ono što rade, a ne ono što govorimo. Da mi danas se baš ispričasmo i to rekla bih sa 3 različita ugla, što je verovatno i kvalitet. Da se spremate za Božić? Znate kako, ima jedan divan, imaju 2 stvari koje sam hteo da vam kažem. Francuski Figaro ima ispod zaglavlja Bomaršeovu čuvenu izreku da nema svrhe nekoga hvaliti ako ga ne možete kuditi. Jasno. A Washington Post ima još lepšu. Kaži. Demokratija umire u tami. Naš zadatak, medija i novinara, je da, jednostavno širimo svetlost i da ne dozvolimo da tama zavlada. Da se nadovežemo na ovo što si rekao, uvek završiš sa nekim citatom, sa nekom fantastičnom mišlju i to mi se dopada. Ali ja moram da kažem da evo sad praznično je vreme i nekako najlepši uvod jeste katolički Božić. Kakva je situacija kod vas? Malo samo te praznične atmosfere i tog zlatnog praha. Pa znaš kako, Aleksandra, iznenađujuće svi gradovi organizuju, to je verovatno i zbog pandemije koja je dugo trajala, nismo mogli da se družimo, da organizujemo velike fešte i tako dalje. I sem Milana, svi gradovi od Palerma, Napolija, Rima, Torina, Venecije organizuju veliko novogodišnje slavlje sa koncertima. U Rimu su, na primjer, čak morali da premeste sa Fora Imperialija, gde obično se održavaju novogodišnji koncerti, na Circo Massimo, jer može da primi mnogo više ljudi zbog rezervacija, jer se toliko ljudi prijavilo i želi da bude prisutno na novogodišnjem koncertu, da su jednostavno morali da promene lokaciju, koja je mnogo, kako bih rekao, adekvatnija za tolike mase ljudi, jer će ih biti verovatno preko 500.000. Tako da to pokazuje da se na neki način život vratio i da smo se vratili, između znaka navoda, u nekakvu normalu. Nadamo se da će tako ostati, uprkos i ratu u Ukrajini, uprkos i svim ostalim problemima, od inflacije do energetske krize i tako dalje. Ja hoću samo da kažem jednu stvar, malo smo to pričali, jer nismo hteli toliko. Ja bih voleo da svi imamo istu priliku da na taj način osetimo i Božić i Novu godinu i u tom smislu bih poželeo da se stvari smire i na najgorim delovima kada je Ukrajina u pitanju, a i kada je naš južni deo zemlje u pitanju, da nekako svi nađu razuma, emocija i ideja da se vrate
normalnom životu na najbolji mogući način i sa onim što u stvari im pripada. E sad, kako to kažeš da je kombinatorika po sredi, ja ne znam kako to da iskombinujem. Pitanje je ko se pita. Da, pitanje je ko se pita. Hoće ti kažem da se one koji bi možda razmišljaju da odu... Ja sam imao ideju 2-3 puta sam pogrešio. Vi proslavite novu godinu do nove godine tamo u Rimu, Milanu i tako gde. I onda ovi naši koji posle nove godine imamo raspust, mi odmah prvog, drugog u Italiju, nema ništa. Svi proslavite. Pre počinju, ma pust. Pa sniženja počinju posle, veruj mi. Sniženja, prva dva, tri dana, ništa. Diskoteka, ništa. Ne, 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 četvrtog sniženja, niski start. 3, 2, 1. Do 6. januara je, možemo da kažemo, praznično raspoloženje. Oni je zovu Befana. Znači, to su tri kralja, kako bismo ih mi nazvali. I jednostavno, to je kada veštice donose poklone mališanima i za njih je to najvažniji dan, čak važniji od Božića i od Nove godine. Za njih je 6. januar dan u kojem su oni u glavnoj ulozi i protagonisti. Tako da je praznično raspoloženje, gradovi su okićeni uglavnom do 6. januara, posle toga se sve skida i vraća se u normalu. A ja da iskoristim da vama poželim sve najbolje u Novoj godini i da vam se ostvare sve želje. Šta drugo? Ne mora sve. A u stvari, pazite i šta želite, može i da se ostvari. Željko! Da ti kažem, ako se meni ostvari ono što želim kad vozim bicikl, Željko, dolazim avionom kod tebe u Rim. Ali privatnim, da ti kažem. Hvala ti puno. Hvala puno i uzvraćamo. Pa ništa, gruvam u 2023. privatno i poslovno sve najbolje tebi i tvojoj porodici. Svako dobro.